Sednica odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo na kojoj je trebalo da budu usvojena autentična tumačenja tri zakona koja se tiču sporova građana sa bankama neće biti održana. Predsednik Vučić je tražio da se povuku tumačenja o stambenim kreditima. Interes građana je na prvom mestu. Podsećamo da je 200.000 građana pokrenulo tužbu protiv banaka u Srbiji zbog naknada za troškove obrade kredita. Šta je sporno za građane, a šta za banke? Šta su građani dužni da plate bankama, a šta ne? Koji su troškovi neosnovano naplaćuju? Šta podrazumeva trošak za obradu stambenog kredita i zašto klijent plaća uslugu procenitelja kada je ona u interesu banke, a ne klijenta? To su samo neka od pitanja za Vladimira Vasića, predsednika Udruženja banaka Srbije. On je gost u Ranka i mi mu želimo dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Izvolite. Evo, sednica koja je trebalo danas da bude zakazana, otkazana je usled pritiska javnosti. Šta je pisalo u autentičnom tumačenju koje je Skupština Srbije trebalo da usvoji, a išlo je u korist banaka? Ja ne mogu da vam kažem šta je pisalo, pošto nisam video. Verovatno je ta odluka države pokušaj da razreši ovaj Gordijev čvor. Mi poslednjih nekoliko godina u ime Udruženja banaka Srbije, u ime, kažem, dobrog dela javnosti, verujem da je tako u interesu svih nas, apelujemo da nađemo rešenje za, rekli ste, 200.000 građana. Ja verujem da je to malo manji broj, zato što pojedini advokati te tužbe, odnosno tužbe, cepkaju, pa onda imate veće... Neki bi vam rekli da je malo veći broj, pošto se nisu još svi ni prijavili. Ne, ne, dobro, potencijal, ovo je sad, kažem, ono zvanično što postoji. Šta je jako bitno za građane da znaju, Srbija je jedno izolovano ostrvo kada su u pitanju tužbe za naknade. Mi nigde nemamo u bilo kojoj drugoj zemlji osim u Srbiji. I zato i govorimo da je to jedan sistemski problem koji se samo desio kod nas. Znate zašto je sistemski? Ako imate 100-200 tužbi za bilo koji slučaj, onda kažemo da to nije sistemski. To je neki problem, jedan postoji. Ali kad imate toliki broj tužbi, onda je to sistemski problem, onda je to i društveni problem. Recimo, u Evropskoj uniji ne postoji. Kad krenemo od severa, Rusija, Mađarska, Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija, Bugarska, Rumunija, Albanija, nula, broj tužbi je nula. Šta to mi ovde u Srbiji znamo više, bolje od bilo koga drugog? A zakonodavstvo je prilično slično. I zato je naš apel i zato je ovo verovatno pokušaj države da nekako rešimo ovaj problem. Zašto je to problem svih nas? Mi smo poslednjih nekoliko godina, 10-15 godina, svake godine imali 3-4 milijarde evra investicija u Srbiju. 60% svih investicija na Balkanu dolazi ovde, kod nas u Srbiji. To nije slučajno. Direktna posledica toga je smanjenje kamatnih stopa, rast privrede, broja radnih mesta i svega drugog. Dobro, to jeste smanjenje kamatnih stopa, ali tu su brojni prateći troškovi za koje nikome nije jasno šta se tu naplaćuje. Evo, ajde da objasnimo sad šta znači tačno obrada kredita, troškovi obrade kredita. Troškovi obrade kredita. Vi uvek imate neku aktivnost vezanu za sam kredit. Znači imate čoveka koji se bavi tim obradom tog zahteva, to nije samo jedan. Imate čitav sistem koji je iza, imate informacijone sisteme, imate druge sisteme koje čine taj, odnosno zapravo taj trošak mora da se pokrije. Ono za klijente šta je najbitnije? Da vi kada dođete u banku, vama banka predoči sve troškove. Kao kad dođete ovde kod vas da zakupite termin, mi ću reći termin ujutru je jedna cena, u podne druga, popodne treća. I ja sam svestan toga. I ja dajem saglasnost svojom voljom da je to tako. Tako i u banci kada dođete. A je li predočeno svim klijentima? Šta tačno znači svaka stavka? Sekretarica ovoliko, štampanje ovoliko, papiri, šta sad? Evo da vas pitam, da li vi to kažete kad ja dođem kod vas da kupim vašu minut jednog ovde oglašavanja, da li vi kažete koliko koštaju kamermani, koliko košta vaša plata, koliko košta ovaj prostor? Ne kažemo, ali kažemo koje sekunde, zašto kažemo koje sekunde dobijate u koje vreme i koliko koja košta? Tako je, ali mi ne kažete šta je struktura troškova, a to tražite od mene.
A banka vam to kaže, jer vi u ponudi imate strukturu troškova. Ali kako kaže ako ne kaže? Ne kaže, sad ste mi rekli... Evo vam sad vam kažem, vi imate strukturu troškova. Znači, imate efektivnu kamatnu stopu i nominalnu kamatnu stopu. Efektivna kamatna stopa je cena koštanja vaše usluge. Znači, vi dobijete ponudu i dobijete i kažete, ne znam, recimo 3% je efektivna kamatna stopa. To je cena usluge. To je oglas minut vašeg oglašavanja. Šta je u strukturi? Vi isto dobijete strukturu, znači naknada, ne znam, šta god imate od onih stavki, tamo imate 3-4 stavki, zavisi od banke do banke i od ponude do ponude. A je li troškovi obrade kredita ili ulaze u efektivnu kamatnu stopu? Ulazi. Znači, svi ti troški ulaze. I zato je od 2005. godine odlukom Narodne banke Srbije i postavljeno tako da bi klijentima koji što jednostavnije razumeli bankarski proizvod. I vi dobijete to. Znači, vi dobijete ponudu jedne, druge, treće banke i samo gledate efektivnu kamatnu stopu. Dobro. A ako je sad tako i vi gledate kroz efektivnu kamatnu stopu, vidite sve te troškove, zašto se onda ona plaća u procentima? I zašto sad dolazimo do toga da neko plati za obradu kredita 200 evra, neko 2500 evra? Ako izađete sad na sajt, bilo koji, i potražite, da li znate koliko ima nebankarskih proizvoda koji su u procentima? Evo, recimo, troškovi suda. Kako se plaćaju? Dobro, ajde, mi pričamo sad o bankama. Ne, molim vas. Znači, vi sad, ja vam kažem zašto sad izlačimo samo banke. Svi to imaju. A ako pogledamo advokatsku tarifu... Ja ovo izlačim zato što je ljudima potpuno nejasno. I ja sad ovo ne pričam ništa kao usmereno protiv banke. Ja hoću da razjasnimo gledaocima našim danas šta je to. I zašto sad? Ako ja dižem kredit od 50.000 evra, a vi od 150.000 evra, i ako su isto angažovani i sekretarica, i štampač, i ketridž, i ne znam šta sve ne ulazi u to, zašto onda ja plaćam 200 evra, a vi 1200? Ajde mi dajte drugi predlog. Kako bi moglo da izgleda? Ne, hoću da razjasnim ovo, pošto mi ovo nije uopšte logično. Ako ja odem u sud i sud mi za 1.000.000 dinara naplati jednu taksu, za 2.000.000 mi naplati drugu taksu, a za 3.000.000 mi naplati treću taksu. A pustite vi sudove, pričat ćemo mi i o sudovima danas. Ne, ja vam kažem, to je uobičajena praksa. Znači, ja ne mogu da vam kažem zašto je to tako kod nas. To je poslovna politika svake banke, ali to je i sud, ali to je i advokat. I advokatska tarifa kaže ima 1,5% od nečega. Zar ne? Zašto se, da li neko se više troši za sat, dva, tri, ili zato što je vredniji predmet? Znate što je bitno? Bitno je da je klijent dobio cenu, koštanje, i da postoji tržišna utakmica. Znači ovdje ima 24 banke. Idete od jedne druge. Imate efektivnu kamatnu stopu, idete, uzmete 4 ponude, 24 ponude i upoređujete. Oni se svi bore, sve banke se bore za klijenta. Jasno. I sve banke predoče šta dobije i klijent se odluči. Ali mene i dalje interesuje. U čemu je razlika u procesu obrade kredita od 50.000 i 250.000 evra? Recite mi, je li isti postupak? Ne. Znači, za manje kredite vi imate manje posla i manje aktivnosti, za veće iznose kredita složeni su, veći rizik za banku i potrebno je veća pažnja da se obradi taj kreditni zahtev. Dobro, ali taj rizik se naplaćuje kroz neki drugi vid, a ne kroz ovo. Naprimjer, koji? Dobro, jeste imali NKOSK, jel se osigurava kredit i o tome ćemo pričati. Osigurava se kredit, da. Sa NKOSK. Ali kako sad to ima veze sa ovim procentom? A kako već ste, ako je rizik banke veći po veće pare, ako dajete, biste već to naplatili? Kada obrađujete kredit, nije isto da li obrađujete kredit od 100.000 dinara ili od 100.000 evra. Pa objasnite mi, evo to mi objasnite. A zato vam kažem. A šta, u čemu je razlika? Osim što je veći rizik banke jer daje više para. Ne, nema veze to sa rizikom, mora da razdvojite. Znači, proces sam obrade kreditnog zahteva koji je 50.000 dinara i 50.000 evra je potpuno različit. Ne, evo imamo 50.000 i 150.000 evra. 150.000. Znači, potpuno je različit način. Svaka banka ima svoj sistem kako obrađuje, kojom dinamikom, kako će obraditi, koja količina ljudi, resursa i bilo čega drugog, to se razlikuje od banke do banke. To je sistem. Dobro, je li ima neki uopšteni obrazac? Evo, ja hoću da razjasnimo, pošto je to upravo ono što je neka magla u kojoj građani misle da nas banke deru. Ne, nema magle. Dakle, hoću da objasnimo. Evo, baš me interesuje. Evo, lično me interesuje u čemu se razlikuje. Znači, cena koštanja. Mi smo jedina institucija u Srbiji koja obrazlaže svoje troškove na ovaj način. Ja vam još jednom kažem, znači, vi sad tražite od me, ja sam rekao, ovo košta, čaša ovoga košta 150 dinara. A vi mi kažete, ajte molim vas, šta je u strukturi tog troška? Ali zašto to tražite samo od banaka? Jesam vam dao cenu. Banke nisu nastale same od sebe. One su nastale od potrebe ljudi. Zar ne?
I sad vi dođete i ja kažem uvijek, bilo bi problema da je jedna, dve banke, onda ste vi osuđeni na dve banke. Ali mi imamo 24 banke na Srbiju od 5,5 miliona, odnosno 7 miliona ljudi, ali 5,5 miliona koji ima više od 18 godina. Znači, imate izbor. Cena koštanja za bilo koga vrlo je bitno. I sad i na sajtu Narodne banke Srbije vi imate 14 najčešćih troškova banaka. I sve banke poređene i još jedan mogućnost da klijenti pogledaju ukoliko dobiju ponudu jedne banke, druge, treće, pa odu na sajt Narodne banke Srbije i pogledaju najčešće troškove i da uporede koju će banku, šta im više odgovara i kako da prizna. Znači, cena koštanja usluge banke je efektivna kamatna stopa. Ali vi meni sad sve vreme pričate, imate 14, 24 ili koliko god već banaka i vi uporedite među njima. Dobro. Znači, vi se poredite... Ko mi? Građani treba da porede šta će da uzmu među bankama. Tako je. Ali to nas ne isključuje od toga da li banke rade kako treba ili ne. I da li su ovi troškovi, iako je Vrhovni kasacioni sud rekao da moraju precizno da budu navedeni zahtevi šta ulazi. Znate vi šta je? Ja nisam pravnik, ja sam ekonomista i bankar. Ja sam politikolog. Verovatno neću imati pojma šta sam rekao. Da, šta je rekao Vrhovni kasacioni sud? Vrhovni kasacioni sud je rekao da je dozvoljeno naplaćivati naknade, naknade ukoliko su jasno i nedvosmisleno predstavljene. Upravo sam to rekao, da. Da li je jasno nedvosmisleno ako vam ja kažem da je cena koštanja 150 dinara? Zašto tražite od mene jedinog, a pazite sad još ovo, ako Evropski sud pravde presudi i kaže, zašto sam počeo malo pre ovo priču o tome da broj tužbi u bilo kojoj drugoj zemlji je nula, a kod nas... Jeste radili sve isto kao u drugim zemljama? Isto. I sad, da li vi verujete kako je to pravna nesigurnost? Pa šta sad ispade, mi Srbi smo nešto pametniji od ostalih, hoćemo neku krivu drinu da ispravimo. Zato i kažem da je društveni problem. Zato vam i kažem. Znači, mi svi ovde, ja ovde ne branim interese samo isključivo banaka, ja sam i ekonomista, i branim interese svih građana koji će platiti cenu ovoga. Da li mislite da vi dođete i investirate danas, ovde ste investirali, kako se zove, da napravite studio, i pitali ste sve komunalce okolo, kogod treba da da neku saglasnost, vi ste to dobili. I za 5 godina kažete, izvinite, ovde niste imali pravo da sagradite to. Kako se vi osjećate? Ili, evo najprostije, vi meni kažete dođite u 7:30 u studio. Ja sam došao u 8, promašio sam malo. Kako čovjek se osjeća, znači, nesigurno? Znači, to je ono što ja svima govorim. Evo kad kažete čovjek se osjeća nesigurno. I ako se sad kaže da vi kažete da autentičnim tumačenjem zakona o obligacionim odnosima o zaštiti potrošača i zaštiti korisnika finansijskih usluga, poslovanje banaka u Srbiji se vraća u okvire pravne države i sigurnosti investicija. Šta to sad znači? Je li to uliva nesigurnost? Ako kažete da se vraćate u okvire pravne države, znači da ste do sad bili van okvira pravne države. Ne mi, nego sa ovim autentičnim, sa tumačenjima načina različitog izvinjavam se, nego tužbama protiv banaka. Mi sad imamo taj problem. Imamo Evropski sud pravde. Imate investitore koji posluju u Evropi. I sad on pita sve nas, pita državu, pita će i vas, pita bilo kog drugog. Ljudi, recite mi šta vi to znate više, bolje nego mi. Zar nije čudno? Zar nije čudno? Jako je čudno da 200.000 ljudi tuži banke, a bez osnova. I jeste, čudno je. Ali da li je čudno da nema nigde drugde? Kako se to nije prelilo? Znate, ovo je mali prostor. Danas mediji rade svuda. Svi advokati imaju prijatelje. Što nisu otišli u neku drugu državu, ono što nisu javili nekim kolegama tamo naprave biznis. Ovde ima jedan problem, znači jedan sistemski u nerazumevanju šta znači jasno i nedvosmisleno. To je prvo. A drugo je zato što jedna interesna sfera shvatila da može napraviti biznis. Vi sad imate oglase. Tuži banku. Pa recite mi, moli vas, da li je biznis to? Pa jeste. A zašto je biznis? Ako kažemo da imamo 200.000 tužbi, znate kako pojedini advokati rade? Jedan klijent, vi ste klijent, imate 4 kredita i umjesto da napravite jednu tužbu, vi pravite 4. A zašto pravite 4? Zato što 4 puta naplaćujete pod 100 eura. 400 eura. A da li znate ko je to prođe onako mimo svih nas? Ko je povećao cenu usluga advokatskih pre mjesec dana? A ko plaća te tužbe? Za koliko? 50%. Ok, ko plaća te tužbe? Plaća onaj ko izgubi. U ovom slučaju banka. Ali ja da vas pitam, da li vi znate odnos dobijenog i izgubljenog? Da li vi znate odnos koliko ste naplatili građanima u proteklom periodu od ovih obrada kredita? Je li postoji podatak? Postoji podatak. Koliko? Dovoljno. Koliko? Ja nemam ta informaciju tačno, ali to je nešto... Oko 3 milijarde, po onome što sam ja pronašao. Manje.
Ali, evo, dobro, ajde sad ali, da uzmemo da ove kažem... koje vi nemate precizne, da. Ja imam neke. Dobre, ajde da pričamo o njima. E sad, oko 3 milijarde dobro. Naplaćeno. Koliko je vraćeno kroz ove tužbe građanima? Sada. Da. Do sada nemam preciznu informaciju, ali nekoliko desetina miliona. Oko 100? Nije. Opet pričamo, vi nemate nikakav podatak ili nećete da mi ga kažete, a ja vam kažem onaj koji sam pronašao. Ne, ovaj podatak koji vi izgovarate, našli ste na internetu. Vidite, ja sam... Ali pazite, ja predstavljam banke, ta informacija koja je našla... Što mi ne kažete kad predstavljate banke, ja od vas očekujem relevantnu informaciju. To može da iznosi taj trošak koji je sad, ako bi se ovih 200.000 realizovalo, odnosno bilo pravosnažno, on može da iznosi 100 miliona. To je prilike cifra. To je opet koliko to dođe, da ne pogrešim, oko 30 puta manje nego što ste naplatili. Banke. Je li tako? Da, ali ovdje imate 200.000 tužbi, a mi smo imali milijone i milijone kredita, kreditnih zahteva u prethodnih 15 godina. Razumete? Dobro. Ja razumijem i vas. Ne. Sa željom da dobijete informaciju. Ali ja vam dajem informaciju. Ja zbog gledalca moram da dobijem tu informaciju. Naravno, pitate slobodno, ja ću vam dati informaciju. Evo, znači, ako pričamo o ovim podacima s kojima ja baratam, a vi verovatno ne znam da li imate neke druge koje niste mi sad izneli, znači to je 30 puta više nego što su banke naplatile. I sad, traži se samo... Evo, hoću samo da završimo. 40 godina postoji ovaj zakon, je li tako? Postoji, da. Da. I sad se na jednom traži to tumačenje. A izvinite, samo vas pitam, je li ta isti zakon u Bosni i Hercegovini? Ne znam. Je li u Hrvatskoj? Ne znam, stvarno ne znam. A u Sloveniji? Pa ne znam. A u Bosni? A u Severnoj Makedoniji? Pa jest. Pa dobro, ali okej. Ali zato vam kažem, postoji nešto... Ali čekajte, gospodine Vasiću. Pa nešto, ajde da vidimo šta je to... Pa zato vam kažem, postoji nešto u sistemu kao greška. Opet da kažem, mi smo živjeli u bivšoj, svi smo živjeli u jednoj Jugoslaviji. Taj zakon je iz Jugoslavije. Osnov svih zakona u ovim bivšim zemljama je isti. I zato vam kažem, kako tamo nema tužbe? Dobro, a sad, evo, ne idemo li u tom pravcu da Udruženje banaka ovim zahtevom za tumačenje ovog zakona... Ne, mi nismo nikako tražili zahtev za tumačenje. To je odluka države kako će da proba da nađe način. Mi moramo da nađemo način za ovo. Zato što cenu ovoga ćemo platiti svi. Ponajviše banke. Građani su već platili. Cenu ovoga će platiti građani. I vi koji niste tužili, ja koji nisam tužio, zato što sada, ako tužite banku, imat ćete manje novca, odnosno banka mora da rezerviše dok god traje spor. Spor traje 2 godine. Imat ćete manje novca, to je znači direktna posljedica. Manje novca, manje plasmana privredi, manje plasmana građanima, manje ekonomije, manje prihoda u državu i svega manje. Da li to želimo da uradimo? Zašto je ovo društveni problem? Evo iz ovog razloga. Ako to je samo posmatramo banke i odnos banke i klijenta, a drugi investitori koji treba da dođe, ovi 4 milijarde što svake godine uđe u Srbiju, kako to dođe? Dođe tako što neko sa strane... Znači, vama nije do banaka, vi se plašite za investitora, jel? Plašimo se za ekonomiju Srbije. Za ekonomiju, za privredu. Znači, kad nemate dovoljno novca za plasmane, šta se dešava? Cena ide gore. Kamate idu gore. Mi koji smo uzeli kredite, nama će ići gore. Oni koji treba da uđu, da uzmu kredite, ići će gore. Kako ćete sa inputom koji raste da budete konkurenti na bilo kom tržištu? Vi ste proizvođač nečega. Uzimate danas po 2%, sutra možda bude 3, 4 ili 5. Direktna posljedica, znači, nestabilnosti. I zato je to društveni problem. Znači, ovo nije odnos klijent banka 1:1. Ovo je sistemski problem koji mi moramo naći. I zato ja pozivam sve. Ovo nije nadmudrivanje. Ovi koji tuže vam reći zašto takva nije bila priča pre 10-15 godina kad su se uzimali krediti, kad su kamate bile 4,5-5% u tom trenutku i kada su na to i bili troškovi obrade kredita još 1,5-2, pa na kosk 2. Mislite da, evo ja vas pitam, zar nije tada trebalo smanjiti sve te troškove i postizati građane da uzimaju kredite? Ko reguliše, kako se zove, kamatu? Tržište. Znači, nema nikakve, ne mogu ja ili vi da se dogovaramo i da naštelujemo kamatu. Ali mi ne pričamo... Percepcija nekog ko dolazi sa strane, kaže, da li ta država ima rast rejtinga? Ima. Da li postoji rast zaposlenosti i pad nezaposlenosti? Da. Da li raste društveni proizvod? Da. E, pa onda ću ja da investiram tamo. Tako i tih 4 milijarde dolazi iz tog razloga svake godine u Srbiju. Ne dolazi. Investitor koji god odlučuje, on hoće da vidi kak pravila igre unapred. Da.
A znate koliko ja znam građana koji su odustali od podizanja kredita upravo zbog tih 1.500, 2.000 evra koje im je falilo u tom trenutku za obrade troškova? Hoću da vam kažem statistiku recimo za stambene kredite. 2001. godine je bilo 1.500 kredita. 2005. godine je bilo 25.000 kredita. 2010. je bilo skoro 100.000 kredita. Danas ih ima 140.000. Država je jača, smanjuju se kamete, povećavaju se zahtevi za kredite. To je divno. Ljudi rešavaju svoje stambene pitanje. Ali mi ne pričamo o tome. O čemu pričamo? Mi pričamo o tome. Evo, ajde sad mi recite. Od ovih 200.000 ljudi, iz kog perioda je najviše onih koji su podneli tužbe? Je li to 2001. 2005. 2005. 2010. Koji je to? Imate i pre mesec dana. Dobro. Imate različit. Ali imate neku statistiku? Pokriva se period od 15 godina. Ne, nemamo statistiku. Nemate, iz kog perioda najviše? Ali potpuno je, znači, kogod danas uzmete kredit, vi imate pravo. Znači, pravo da neko tuži nekoga možete, ja i vi danas sad se ovde dogovorimo, ja izađem, mogu da vas tužim. Evo, ustavno pravo. Ali ja sad još jednom, moj apel svima, zato kažem, i zato smo podigli ovo na nivo državnog problema. Jer ovo, sad što sam vam ispričao, nije to moje, to je ekonomija. Moramo da rešimo ovo pitanje. Da bi nastavili ovako, ovim tempom kao do sada. Zašto bi mi platili tu cenu? Ovim tempom koji do sada odgovara bankama, ne odgovara građanima. Građani se osjećaju prevarenima. Ne odgovara, rekao sam sad, ne odgovara bankama. Zašto? Kako bi... Kako ne odgovara, gospodine Vasiću, ako ste 3 miliona su banke uzele, a platile sad tužbe 3 milijarde, a platile 100 miliona? Može i ovo jedno pitanje. Znate koliko je srpska privreda prošle godine zaradila? 4 milijarde evra. Ja se radujem što srpska privreda zarađuje. Jer kad srpska privreda zarađuje, znači ovo je profit, 4 milijarde. Znači imaće i za plate, i za povišice, imaće i da napuni budžet, da plati PDV, imaće i za investicije. Tome treba da se radujemo. Da li sad mojih... Znate za koliko tuže pojedini ljudi? Odnosno ne pojedini ljudi, nego advokati koji instruišu pojedine klijente. I pojedini advokati, ne kažem svi. Za 20 dinara. Znači, ovde je neko napravio biznis, a taj cenu tog biznisa platit ćemo i vi, i ja, i vlasnik televizije, i vlasnik preduzeća, i bilo čega drugo. I zato je naš apel. Znači, vi se borite da nam svima bude dobro. Ja se borim da nam svima bude dobro. I da nastavimo i dalje da plaćamo troškove obrade kredita. Stvar poslovne politike banke, da li će ga biti ili neće, da li će ga ukalkulisati u neki drugi trošak ili neće. Kako se sad nekim bankama isplati da imaju to, a nekima ne? Morate pitati banke. Poslovna politika banke. Evo, vi ste mi ispred svih banaka tu. Ja pitam jedan čovjek za sve 24 banke. Ja vas pitam ovde, kod vas je termin jedan minut košta x, preko puta malo više, kod ovoga tamo više. Pa sad vi dođete i kažete, ja kao privrednik gledam, hoću li tamo, levo, desno, skupljam ponude, gledam rating. Ja sam navikao da su bankari konkretni da uvek iznese podatke, a vi mi ovde više zvučite kao da prestoji da ćete se angažovati u nekoj političkoj kampanji. Ne, pa evo, ja vam kažem kako to izgleda. Imate tu bridge tehniku, ja vas nešto pitam, a vi meni, a šta kažete vi za ovo vaše na televiziji? Ali ja vam uvek se vraćam u realnost, to je to. Pa da, ali nismo ništa konkretno rekli. Evo, kako nismo rekli. Znači, vi kad dođete, još jednom, dođete u banku, ono što treba da gledate jeste cena koštanja usluge, kao i kod vas i bilo gde drugi. Efektivna kamatna stopa. U kojoj su troškovi obrade kredita? Mogu biti i ne moraju. A malopre ste mi rekli da su u troškovima obrade, da su oni uvršteni u tu kamatnu stopu. Ali izvinjam se, poslovnom politikom banke ona može da istekne taj trošak, može da ga ne istekne u strukturu. Obično ne istekne. Ali u efektivnoj kamatnoj stopi mora da se znađe. Znači, to je cena koštanja. A šta je sad na Kosovu? Ajde da razrešimo to. Šta je Nacionalna korporacija osiguranja kredita i zakonski projekat iz 2005. godine? Šta smo mi radili? Dobro. Primenili zakon. Ok. I šta je sad sporno? Pitam vas zato što je najviše žalbi osim ovih obrada. Ne, tu ima mnogo manje žalbi. Vi danas, imali ste tada, znači, jedan rejting Srbije koji je potpuno loš. Imali ste nesređene financije. Imali ste želju države da pokrene stambenu gradnju. A zašto stambenu gradnju? Zato što je stambena gradnja pokreće mnoge druge industrije. 7, 8, 10 industrije. I punje budžeta, i PDV-a, i svega drugog. I šta država kaže? Čekaj, kako da smanjim taj rizik? Ne mogu da ga na silu smanjim. On postoji. Dok ja prođe nekoliko godina, dok se stabilizuju financije, dok ja vidim kako da zamenim skupe kredite jeftinijim u budžet državni novce. I šta sad radimo? Mi onda kaže država, čekaj, smislim neki model, gde to ima u svetu, kanadski model, dajte kanadski model, 2005. godine, zakon o nacionalnoj korporaciji, kaže sad,
ako klijent ima osiguranje nacionalne korporacije, ima manji rizik i banka će mu dati nižu kamatnu stopu. I sad, vi za nekih, evo ja sam uzimao kredit, imao sam mogućnost da biram. Imam kredit sa nacionalnom korporacijom i kredit bez nacionalne korporacije, odnosno osiguranje. Ovde mi je kamata bila, recimo, 4. Ja kad sam uzimao, moralo je sad na kosku. Ovde je bilo 3. Ja sam neke 2006. uzimao. Ovde je bilo, recimo, 3. I ja sam za jednu manji iznos, 500, 700 eura, 600 eura, zavisnosti od kredita, dobio uštedu u kamati na ceo vremenski period od, ja mislim, 7-8 hiljada eura. Znači, za 600 eura, koliko sam ja platio, dobio sam nižu kamatnu stopu i to sam poredio. Ja sam ekonomista, pa sam uzim sporedio. Znači, ja sam direktno korisnik tog, znači, taj način, model funkcionisanja i zamisao države je bilo dobar. I ako se sećate, na početku sam rekao koliko je bilo stambenih kredita. Odjednom je ta stambeni portfolio počeo da se širi. Upravo iz tog razloga. Što je taj rizik za investitora, naravno, i ulog kasnije kako se rejting Srbije povećavao, kako je želja investitora da dolaze povećana, nacionalna korporacija za osiguranje kredita je smanjena. Postoje danas banke koje i ne traže nacionalnu korporaciju za osiguranje kredita kao uslov za dobijanje kredita. Dobro. E sad, kada se radi o proceniteljima, kome je u interesu da se proceni nekretnina? Klijentu ili banci? Klijentu. Klijentu. I banci. Dobro. I usluge procenitelja plaća ko? Plaća klijent. Dobro. A zašto plaća klijent? I zašto ima obaveznu listu procenitelja koje mu nameće banka? Ako već ja plaćam, logično je da vas pitam, ja ću da angažujem procenitelja koga ja hoću. A banke vam daju papir, imate listu od 10-15, samo ovih 15 priznajemo, ovih drugih ne priznajemo. Zato što postoji i rejting procenitelja sa strane banke. Znači, vi da biste obavljali neki posao, morate da imate neki licencu, a s druge strane morate da to što radite da je u skladu sa maksimalno sa procedurama i propisima. I na taj način banka revidira, ona godišnja ili zavisnosti od banke do banke, na 6 meseci do godinu dana, revidira tu listu. Znači, ili je povećava, smanjuje, slanja nekoga s liste, stavlja na listu i tako što se tiče procenitelja. Ali ako kažete za procenitelja, potrebno da ima licencu. Dakle, neko je već iskontrolisao rad tih ljudi, pogledao taj rejting ili šta god već. I dakle, on ima licencu. Zašto onda sad banka ograničava mene odakle ću ja da tražim procenitelja? Ako već ja plaćam svojim parama, zašto vi određujete kome ću ja dati pare iz mog novčanika? Mi vam ne određujemo. Da vam ja određujem, bio bi samo jedan procenitelj. Mi vam nudimo listu. A zašto? Evo, to je zanimljivo. Zašto samo jedan procenitelj? Ne, ne, nema jedan procenitelj. Znači, na listi banaka ja sam siguran da ima između 10, 15, pa neki banki imaju preko 20 procenitelj. Ja vas ovo sve pitam, evo, možda je trebalo ovo pitanje koje bih vam postavio sledeće da vam postavim na početku. Veliko je nepoverenje u banke i svi mislimo da nas banke šišaju. Čak i jedna banka imala i reklamu, ako sećam toga, mi vas ne šišamo kao druge banke. Dakle, zašto, ovo vas sve pitam da bi ljudima malo smanjili to nepoverenje u banke. Jasno, zato smo i vi tu, ja sam tu. Tako je, zašto sad, evo i ovo meni ni lično nije jasno, zašto ja moram da uzmem od tih 10 procenitelja, ako u Srbiji postoji 200 ili 500 ili 1000 procenitelja koji su svi dobili licencu, koji su svi prošli tu neku kontrolu da bi dobili licencu, zašto sad banka ne kaže, ok, ti, drago Jovanoviću, daješ 150 evra za procenu nepokretnosti za koju apliciraš za kredit. Izvoli, nađi koga hoćeš da ima licencu. Složen je mehanizam, a pokušat ću kratko da objasnim. Znači, vi kad imate procenitelj, on procenjuje 100 stanova. I imate neku drugu procenitelj i banka ima mogućnost da uporedi procene jednog, drugog i trećeg. I ako nekog daje neke procene koje su ispod ili iznad nekih referentnih vrednosti, vrlo često se dešava da se banka zahvali. A koliko banka toleriše to odstupanje? Je li imate to neko 5% gore, dole, 10%? Da, nemam tu informaciju, ali ono za klijente je jako bitno da postoji lepeza procenitelja koji su priznati od te banke. I kažem, ta lista se menja u 6 meseci ili na godinu dana. Upravo zato što banka ima uvid kako ko procenjuje. I sad, ako vi procenite neki stan, ne znam, on vredi realno na tržištu 50.000, neko je tamo procenio ga 40, neko ga je procenio 60. I onda banka pogleda i kaže, čekaj, medijana je 50,
Kako je on uspeo, ovo je 40, to je 50. Ako su svi drugi bili oko 50. I onda se zahvali tom procentu i kaže hvala vam, vi imate licencu, ali smatramo da izlazite iz okvira koji su nekako neki standard u poslovanju. I iz tog razloga, nema ni jedan drugi razlog. Ali ono što se tiče klijenata, kada uzimate stan, taj trošak je, kreće se između 80 i 100 eura. Nije on neki ogroman veliki trošak u smislu procene. Mislim, što se tiče iznosa. I verujem da je to je u taj raspon. Znači, da li je 80 ili 100. Da, imam još mnogo pitanja koje bih vas pitao, ali isteklo je vreme. Tu sam ja, pozovite vi mene, slobodno. Zvaćemo vas sigurno. Ideja jeste da kroz komunikaciju objasnimo ljudima. Znate, ponekad pogledamo danas naslov u novinu, ja kažem, čoveče, da li je ovo moguće? Nekako smo brzo zaboravili neko vreme gde nismo mogli da uzmemo kredit. Ja sam za svoj auto štedeo, ne znam, 7-8 godine prvi auto koji se kupio, još na kraju pozajmio novac od oca. Danas to ne radimo. Mi možemo da kucnemo na vrata bilo koje banke i da završimo šta nam treba, izađemo i dobijemo to. Dobro. 140.000 ljudi danas živi u stanovima. Znate li koliko je to srećnih ljudi koji imaju stan? Znam, ali ovih 200.000 koji se osjećaju prevarenim ne bi se složilo s vama. Ja opet još jednom kažem, biznis, jedan deo advokata, nerazumevanje zakona. Dakle, advokati su onda krivi, jel? Ja verujem jedan deo advokata, upravo iz tog razloga, jer mi je jako čudno, ja nisam advokat, ja sam ekonomista, ali mi je čudno da tamo odmah iza ovde na 150 km toga nema, a ovde kod nas ima u izobilju. Da, jeste vi izjavili ovo, našao sam da 24 puta više od iznosa od kojeg se spore banka i klijent za advokati. Onaj neko ko plaća reklamu, oglase, radio reklame i tako dalje, zakupa, to košta. A zamislite sad kako je građanima. Imaju banke u koje nemaju poverenje, imaju i advokate s druge strane za koje tek nemaju poverenje i za njih misle da ih deru i sad moraju da sa jednim lošim igračem se bore protiv drugog. Nema loših. Je još jednom stvar prosuđivanje svakog od nas. I naša, moja uloga kao generalnog sekretara Udruženja banaka, evo kažem, ja imam dvoje dece, ja živim u ovoj zemlji, ja želim da ta moja deca ostanu ovde i rade i žive, možda da odu da se školuju, ali opet da se vrate. Ovde je lep život. Mi sada imamo sve uslove da lepo živimo i kažem, pogledajte kamata na stambene kredite 2,8, 2,5. Na dinarske kredite, sad ovo kad je bila garantna šema, po 3% na dinare. Ljudi su, privreda je uzimala dinare, naša valuta. Znači, stabilan dinar, stabilna makroekonomska situacija. I sad mi na sve ovo, kad imate borbu i plus još ovaj COVID koji nas je sve prošle godine tresao i tresa nas i dalje, i sve to, i sad imamo toliki broj tužbe. I sad i one regularne aktivnosti koje sud treba da obavi ne može zato što je zatrpan ovim predmetima. Zatrpane banke, zatrpani sudovi, samo neko će da profitira za 40 miliona eura i da sve nas ovako mota u ovom galimatisku. Evo još, imam još samo dva pitanja. U stvari, jedno je više konstatacija. Pripremajući se za ovaj razgovor, znate šta su uglavnom ljudi rekli? Da im ovo nekako liči na PR kampanju banaka da se budući građani ne usude da tuže jer će morati da vrate taj novac. Ovako izgleda. Ne, mi smo tu i negde u saopštenju, ukoliko bi došlo do eventualno autentičnog tumačenja, odnosno usvajanja, mi smo rekli da u tom trenutku svi koji su dobili novac, mi ćemo džentlmenski da kažemo, nećemo tražiti taj novac. I to je dogovor, mislim, to je džentlmenski sporazum. Nećete tražiti od ovih koji su već dobili? Nećemo, da, ovih koji su dobili. Ako tumačenje bude u vašu... Ako bude tumačenje i bilo šta drugo, znači što se tiče ovog, kako da rešimo? Evo, odložena je ova sednica o tumačenju zakona. Očekujete li neko novo rešenje? I šta bi bilo najbolje rešenje za banke, a šta za korisnike? Evo, to za kraj, neću više da vas... Vidite, sad kako izgleda, pravo da vam kažem, nemam predstavu kako bi mogla da se reši, a moramo da nađemo rešenje. Meni, evo, ja sad dobijam iz pozive iz sedišta ovih velikih grupacije banaka, oni kažu, ljudi, mi onda razmišljamo da li ćemo nastaviti kreditiranje. Da li hošte da radimo tu negde kad imamo nestabilnost, kad imamo neizvesnost? To je to. Mislite da može doći do toga? Ja se nadam da neće doći. I zato je i država se umešala. Ovo je jedan pokušaj koji, evo, ne znam da odloženo je, ali verujem da će zarad svih nas koji radimo i živimo ovde, koji želimo da ostanemo ovde, koji želimo da možemo da uzmemo kredit po povoljnim uslovima, da možemo da kupimo, da se širimo, da se razvijamo, školujemo, da je to suština i ja verujem da ćemo, evo, ja pozivam, to je neki apel od kad sam preuzeo ovu funkciju, ja pričam o tome da moramo da nađemo rešenje. I država to vidi. Ako kažete, često vidite, i političari kažu u interesu građana.
U interesu je građana i ovo što ja pričam. Rešenje je svakako u interesu svih. Rešenje u interesu svih. A da li ćemo naći koje će biti jednako dobro za sve? Ja se iskreno nadam čim pre i što pre, zato što nam treba, jer ta nesigurnost, ova neizvesnost, nikome ne prija, a posebno onima koji treba da ulože svake godine 4 milijarde i više u Srbiji. Hvala vam na ovom gostovanju. Zadovoljstvo.